Neke stvari ću da komentarišem, neke sam rekao još odavno da ne komentarišem, ali se slažem dosta sa Mićom. Što se tiče ponižavanja, smatram da... Dalje me presa da me vređa. Da smo zove... Ko te vređa? E, okej, vaš. Da tebe vređa, čime sam to vređala? Zato što ti misliš da mene neko može da nagovori. Ti mene vređa, čime što ti misliš da sam ja neko uvredila za taktike. Sram te bilo da mene neko može pred tebe da nagovori. Mene, ja nisam luna džoga. I slušaš njega. Ja njega slušam. Nemoj više da se mi se obratila. Pa to ti hoćeš. Evo, nemoj više. Evo, hoću. Tebi ne odgovara da ti ja budemo dobre. Evo, hoću. To si juče ovdje ponovila. Reka si mi distanta. Zbog čega? Zbog čega? Ne odgovara mi zato što ti mene gledaš ko je realiti. Ne, nego ti si to puta da rekla da se posjetim ko je tvoja majka 24 godine. Slaži se sa njim. Pa tebe treba da posjeti Đedić što sam ja. Ko je tvoja čerka? Ti sve znaš što si meni izgovorila sve ovdje. Ti si dozvolila si time što si čutala i slagala se sa time. Da, jesi. I što vjeruješ, i što govoriš i ne ču, i čutiš na to da on, ja sam se ja pomirila s tom zaradi neke taktike. Eto. Ona je sebe predstavila tako. Ona još ti govori da je Luna monstru, ti ne reaguje. Ajde, neću više uopšte da reaguje. Evo, odgovara mi da ne pričam s njom. Dobro, tako mi odgovara ti naravno. Pa sigurno nešto ima ovdje čim se volko. Sino si rekla isto to. Ovdje, juče ovdje, distanca. Zašto? Ako sam ti prišla, ako sam ti i sama si i prija nam sve, super, se osjećam obe, sve, ti da ideš na to, zato što ti to odgovara, hoćeš da, da ja govoriš da ja, da ispadam ja ovdje, yes. Super, nisam trebala niti da ti prilazim i to. A rekla da neće se mešati u vašu veru. Ovdje ima samo jedna, razlika. Ti pa izlačiš djete napolje za kosu. Ja ovdje ima samo jedna razlika. Anabela nikada nije pristala da bude, ona se borila protiv vaših loših stvari. A vi, djevojka, se ponižavate i samostalno, dobrovoljno i od strane partnera. Vi duplo to radite. A ona žena, to ne zvo, ona je ponižena ne svojom voljom. Ona je ponižena ne svojom voljom, ponižena je, nažalost, na sam način. Ona žena nije u očima ponižena, ja ne vidim. Nije, pa nije, ona je zna ponosna. Da, i za mene isto, pa to, ja to pričam. Tišina, bre! A gde Bane, molim te. Bane, pričaj. Ajde, Dorice. Dobar dan svim gledalcima. Na ovu temu ću na svoj način odgovoriti. Ništa. Odgovorit ću moje mišljenje. Ja ne mislim da je tema za stolom žrtva i pravljenje žrtve nekog ovdje u realitiju. Broj jedan.